Evo nas ponovo u klipu David's Clash Lab. Danas ćemo snimati najbolji dek za Arenu 4. Najbolji dek za Arenu 4 je ovo. Zašto? Rage, znači nema spasta derko kad bacite Hoga i Minion Horde i Rage. Kad ima Giant, samo bacite Spear Goblins and Valkyrie. Kad je velika gužva, samo bacite Inferno, on baci Minion Horde. Spriječimo se Arrowsom, baloni sa musketarom i to. A Hoga ne preporučujem da koristite ispod level 3, zato što je jako sranje. I sad da napravim jedan isto jako OP dek za Arenu 4. To jest ovaj balon, Hog, Skeleton Army, Rage Spell i Stente Video Fenotaur. Ovo bi bilo ekstra, samo što ja nemam koga da redujem. Ajmo da isprobamo. Level 7. Nemoj prati da nisam ubacio Gianta. Ja sam napravo najgori dek ikada. Sad ćete vidjeti. I Rage. Jedino sam se ovoga plašao. A i dečko i level 7 svejedno jači je. Ali ja ne koristim inače ovaj dek. Znači nisu rekli da ovo je jedan od tih najboljih dekova. Tako da, a nije uopšte. Ajmo mi da napravimo barem jednu krunu da uspijemo. Eto koga, ništa ne zanima ga ništa, pukao sam. Ovo je loš dek zato što sam loše karte sam ubacio. Izvinjavam se. Trebalo sam baciti obavezno Gianta. Mjesto Spear Gobline. Ovo je već druga priča. Pustim Giant i balone. To. Nema spasa. Ne možemo oba da skipa. Imam dosta dobre karte, ali mi sve hvale u Areni. Ovo će biti malo duži gameplay. A to što? Ćem da koristim da ispravam i ovaj dek i ovaj dek. Sljedeći klip razmišljam da bude najbolji dek za Arenu 3. Šta mislite? Napišite u komentarju. Minion Horde.
Boli me kubas. Vidi ovo. Skinut će mi tuver. Ne, zeznuo sam se. Treba da pustimo Gianta. I ništa više. Više. Ala sam se zeznio. Tebra. Serem ti se, brate. Neće. Vidio. On je gotov. To se zna. Dali me lik. Tako ispao. Ovo je da ih ispavim. Trebamo tu minion i hop. I balon. I da te vidimo macane. I ovdje još ovo bacimo. I ovaj dečko je jeban. I rage. Ovo je nezaustavljivo. Ja vam kažem. I am Rambo. Golden chest. Možda ćemo za sljedeći klip napraviti malo veći gameplay. Ajme sad. Da sam ja dobro. Ajmo da vidite. I ovo. Kažem vam. Horde i minion horde su nezaustavljivi. Tako da. Govorim 40 Inferno sajta. Tesla ne vredi ništa. Ja sam ga koristio. Jes da nisam dugo, ali sam koristio. Ne. Taman, to je to. Sad će Hog u akciji. Dobro, ode mi tover, jasno. Jasno mi je, hoću ja sad da ga stignem.
to išlo na Hoga. I eto ga kraj. Kraj. Ajde koliko ću mu uzeti za ovog. Šta kažete vi na ovo? Još jednom Hoga sam pustio. Ali ovaj dečko naivan, ja vam kažem. Dobro, nerešeno. I to je nešto. Tako da, to je bilo to za ovaj klip. Ćao.